Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Eto, kao što ste vidjeli, odjavili smo se pred tramvajem u Dupcu i sve po putu je bilo sve u redu. Jedino je došlo do školaraca koji su išli doma, ali dobro, ne važno. A i to smo prebrodili, super. Tako da je super da je ostala u tramvaju, ja sam s Malićem izašao, pa sam se prošetao do Dubrave i onda u Dubravi u drugi tramvaj i tako što se sreli. Dosta je ironije. Da se pustila. Da, nemojte mi zamjeriti, sunce mi pokosilo, malo sam tmuran, svašta nešto. Držim tu dva kruha, evo sinu ne jedi. Bit ćeš pametni, igraj se, rastvori ga i tako treba da jelo. I znači kupili smo dva kruha, jedan je tu. Pa sad ćete vidjeti što smo još kupili, nije to sve. To baci tamo. Nadamo se da su krumpirići razmrznuti preživjeli, ladno za biti svinju. Kupili smo, bili smo u Konzumu, nismo bili u Lidlu. A zašto je u Konzum već godinama ima neke stvari na akciji, pa smo malo i kupili ovo sredstvo, dobro bi dođe. Evo, to će ići poslije pod fotosession. Kupili smo još jedno tijesto. Ovo su simpla pasta, spirali, triadore. Tri kolore, dobro, kažem se da sam malo. Ovo kumpirići su preživjeli, moram vidjeti odmah škrinju. Evo, kupili smo malo krumpirića da se mi ne moramo mučiti, zašto bi se mučili ako ne moramo. Kupili smo dva paketa jer smo kupili i kaj smo ono kupili? Čevape. Ne čevape, ono... Krokante. Na ono nekakvu puretinu šta li kokoš neku za pečenje. I one smirice. Kupili smo još tijesto zato što smo na akciji. Daj, evo tata ovo prezentira, pa fotka poradi kada ćeš. Kupili smo dosta tijesta zato što, eto... Dobro, ok. Eto, kupili smo... Krokante od krumpira. Ivane, smiri se. Ima si kruh u ruti i bađa ti je na pol, zašto to radiš? Evo, kupili smo za malo ga mjesto sa uvezi mlijeka, te ću vam papati. Jer stvarno, u radnje vrijeme, ne znam kaj ti živa, ali dobro. Ivane, smiri se, ne možeš na stolu. Evo nas nazad. Kupio sam ovo za maloga. Znate kaj ja ovo, dok sam ja bio klinac ovako nešto nisam imao, to je nešto novo. Stvarno nisam imao, ali sad ću vam pokazat kaj sam imao. Ko klinac, kao beba. I to sam najviše volio drapat. Evo ovo. Ali je to bilo... Ja ću vam sad reći, to je kilo. A nekad je bilo i po 5 kila, mislim čak da je bilo i u kutijama, mislim nemojte me hvatati, ali ovo se sjećam. To je kod mene u Stubištu bilo na jednom odmaru koji je dan danas. Od njega pa do vrha plafona je bilo samo ovakvih vrećica. I reći ću vam na kraju priču od tog odmara, zašto? Ali to će na kraju ovog videa doći, pa ću vam reći zašto mi je jako drag taj odmar. Ali ima jedan odmar koji je završio u podrumu od starosti. Kupili smo još tijesta, pošto nekad nam radi
Svašta, nešto moja supruga voli radit bolognjez. Kupili smo još jedan pomfri, ali ovaj je nešto drugačiji, kratko vrijeme pripreme, to je valjda nešto sa nekakvim okusom, pretpostavljam. Ima ne izdrži još malo. Kupili smo dva ječevape. Ovaj prašak. Još jedne ćevape. Ljudi moji dragi, ovaj prašak koji ću vam sad izvaditi, on je tako lijepo mirišao ta polica da bi se ja ne ražao lukom njih. Lijepo mirišao. Nemoj se braviš kao izvaditi. Neće da bavi, idemo ovo težinu riješiti. Kupili smo evo cekin, ovo kaj sam vam rekao. Gavelino. Gavelino. To je marinirano file. Da, marinirano file. Odmah za pečenje pripremljeno. Odmah, idemo odmah. Kupio sam ova dva praška. Persila. Persila. Giga pak. Giga pak, evo sad ću... To je za što, za bijelo ili za šareno? A vrlo, za jedno i za drugo. Evo, giga pak. To smo kupili. A sad ću vam reći, to je litraža 2,4, znači 2,5 litra, makar nema toga, nema toga toliko, ima manje. Dobro, ajde. I kupili smo još, još smo radnje kupili, kupili smo jednu jubilarnu kavu koju ću se sad napraviti još. Da, 4 grama. Evo, i dragi naši, to bi bilo to za danas, kupovinom. Da, to bi bilo danas za to. Ja smatno i u sobu sad. Okej, ovdje u sobu. Nek su mu to. Da. Znači, mali poviše sobu pa će se od... Da. Za mene je toliko od danas. Da. A rekao sam da sam dužao za onu priču što se tiče ovog čokolina. I tog odmara, jednog koji je još dan danas u stubištu, on mi je jedan put spasio život, kad sam se zaletio, išao sam u školu i zaletio sam se kako mi je već vozač dolazio za osnovnu školu, to sam bio negdje drugi, treći razred osnovne škole, ja sam se zaletio i pao sam. I pao sam i povrijedio sam srednji prst. Tako da ono, da njega nije bilo, da sam se oduprio i zakočio, ja bi valjda proklizao do prizemlja. Eto, kratko o tome, mi se vidimo u idućem videu i šta drugo reći, pratite nas, šerajte nas, komentirajte nas i za sada toliko, ja si skuham kavu, idem u montažu, a mi se vidimo u idućem videu. I eto, šta bi trebalo rekao, ništa. To je za sada to i vidimo se. Pozdrav!